Komm schon. Ode u četvrtu, jebem ti. Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video. Danas snimamo Lamborghini Aventador, Forza Horizon 4. Nije me bilo, pa boga mi jedno mesec i po dana. Bio je tu neki međuklip, ali ono šta se sve izdešavalo, brate. Znači, život je roller coaster. Zaposlio sam se bio i morao sam da se selim, a tamo nisam mogao da snimam klipove. I onda sam išao tamo, bio mesec dana, ništa mi se to ono, nešto krenuli remote i taj posao pukao, ništa to. I dođem kući, brate, šta ću sada radim? I ustajem jedno jutro i stiže mi nešto na Upwork. Kao, kao, će radiš grafički dizajn ovo ono. Pa reko, majke moje, aj će radimo. I brate, ništa, ako je krenuo sam opet da radim. Ali sad radim od kuće, tako da mislim da ću naći vreme za klipove ponovo. Nedostajalo mi da snimam klipove, evo sad je vikend pa sam eto malo uhvatio da snimim. Tako da ono, uživajte u klipiću, bre. Evo nas u igrici, imamo Lambo Aventador, znači nije budžen, ja mislim da nije budžen, nemam pojma, vrate, šta sam radio s njim. Tako da ono, idemo malo da ga profuljamo, mislim da je stock verzija. O se dereš, lebati, poljubim. Baš je dosadno kad se ne snima za YouTube, baš mi onako bilo smor, iskreno. Jedva sam čekao da snimim klip, ali eto, cela nedelja, vrate, je rekao, pošto ja malo ustajem kasnije, ne volim baš da nisam neki koji rano rani i sreću ne grabi. Ali ono, vrate, eto, vikend, pa će da ga napravimo. Naravno mu jebem pijačko. Znači, ovo je Lamborghini Aventador. Prelijep. Zovite me Predrag. Opasno se čuje autić. I tako vam kažem, vraću. Ne znam šta da radim. Užasno mi se snima za YouTube, ali zaista nemam vremena. Ono, završim, ustanem s kompjutera, vrate. Poslednja stavka mi je da sedim za kompjuter, iskreno. Samo gledam da izađem iz kuće. Ali isto tako mi nedostaje previše da snimam. I evo ga, brate. Napravi je gugu. Idemo. Ože, žigo me, nemoj da kočiš. Izlazi Forza Horizon. Oj, sa... Ovako, ve. Uspori. Izlazi Forza Horizon 5, vidio sam neke klipove, ljudi već igraju onu betu ili ne, kako se kaže. Ono, kad preorderuješ pa kao dobiješ pre nego što izađe da igraš malo. I užasno mi se igra, ali ne znam da li ću da kupim, brate, mnogo je 60 evra, iskreno ne daje mi se 60 evra za igricu. Ima mnogo pametnih stvari da može tih 60 evra da ode. Pa će da vidimo. Ali ako bude na nekom popustu ovo, ono, zašto da ne, brate? Ois! Nisam odavno vozio. Evo, sredio sam prozorčiki, razumeš, nisam mogao da snimam, svakako bilo je to vremena, ali jebi ga. A napravi ja gugu. Bukvalno sam zaboravio kako se voze na volanu. Malo je drugačiji osjećaj u Forzi, zato što ona ne vidi moj volan kao volan, nego koristim emulator i onda nide do kraja. Ali dobro. Mašala, imam neke dobre ideje, vrate, u glavi vezane za klipove sa prijateljima, samo ne znam da li će to moći baš da se izvede, pošto, kao što kažem, iskreno ne stižem baš, nisam nešto s vremenom najbolji, ali vidjet ćemo. Inače da pozdravim jednog subscribera koji se subscribeo pre par dana, to je stari prijatelj, družili smo se kao klinci, Pavle Ljubenović. Thank you for a subscribe, motherfucker. Najjači si. Punim ti se. Kako ga, vergla? Ki moja mala. Opa, eto nas u gradu, e. Ojsa, opa. Kontrola gubljenje. Ali kad je neko profesionalac, to je tako mora da stavlja. Došao sam na još jednu fix ideju. Ali to ja radim iza leđa. Hoću kupim Logitech, ali nešto se razmišljam. Ovo je, ako prodam, ima garanciju još godinu dana, godinu i po dana.
Možda bi mogao za 100 evra da ga prodam. Jer realno nije ni korišćen, brate. Svega sam ga igrao 2 meseca. I onda bi mogao da uvalim tu, da dam još 200-250 evra da uzem Logitech. Ali ne znam da li je to dobra ideja, tako da pišite, braći, je li to dobra ideja da se baci u pare. Ali mi je želja, brate, da imam Logitech. Ima force feedback, ide 900 stepeni. Sve najjače, brate. To je već onako ozbiljniji osjećaj za vožnju. Ovo, brate, kao da obrćeš... Kuvilju škara da vozim, brate. Ali je dobar. Ovo je zaista dobar početnički volan, nije skup. Znači, nov može da se kupi za 15.000. Na popustu možda se uplati do možda 14. To pričam cene za ove prodavnice što su ovako malo... za prodavnice, a imate na kupujem prodajem i tako te stvari. Mislim da je kod njih oko godinu dana garancija za 120 evra. Što je bolje dati još 2-3 hiljade više i imate celu godinu više garanciju nego da se jebavate s godinu dana garanciju. Još imate na papiru tu garanciju. Ajmo sada ga ožežimo, čuti čingado, nemoj smaraš. Oj, u pomoć! Prede kao mačiki. Kako se čuje, braćo moje? Ajde malo u first personu. Pa što ovo se ništa ne vidi, bok te dragi. Mogu ovako. Ajde be, Ford Focus. Dio mio, bre. Inače, ovo ja mislim, stock verzijel sam ga možda malo obuđio, ali nešto mi nema snagu, nema mi tu snagu kao što imaju druga kola. Bem u leba. Jebote, kao da igramo Assetto Corsa, a ne Forza Horizon. Istina kao Assetto Corsa, vidi. Ko nije gledao serijal Assetto Corsa, neka ide obavezno da pogleda ko voli te trkačke igrice. Ima ovde, doduše, možda i ne morate, baš je kiksovan onako, teška sam nubina, a igrica nije laka. Ali ono, probajte. Kao što kažem, kad nemaš force feedback, nemaš taj osjećaj za krivinu i onda vate, beži auto. Ajde be. Čekaj, kako biše? Nije ovde. Nije ni ovde. I upali rewind. Čekaj, pa dim je. Tu mi je sireni. Ajde, beži. Beži mala. A igra mi se Forza Horizon 5 zato što se vozi desnom stranom. Ili se vozi desnom stranom, beši? Znam da si igra u Meksiku. Kojom stranom se vozi? Ja gledao one gameplayeve i nisam obratio pažnju. Ali nisam nešto impresioniran, iskreno. Znate, samo neke vegetacije, neki... putevi, neki off-roadovi, brate, šta je ono, malo nešto, gradić neki. Katastrofa. Ali grafika je dosta poboljšana i zvukovi. Zbog toga mene to i privlači da vozim na nome. Kad mu ga ti dadneš ovako, ček sekundu. Kad ti staneš ovako. Oj, komšio! Ode u četvrtu, jebem ti. Jevo ti, kjuru. Ne verova. Dobro, bre. I'm Lamborghini! Zver! Zver, moja mala je zver. Voj sam. Ken Block. Pa dobro, aj sad ga ispravi. Ne, to je force feedback, o tome pričam. Ima ga zamenim
samo da podignem pare. Jebolite mi lisav. Jebolite mi lisav, ludi. Naš maleni milica, nemiram kućiga. Mnogo voli strastu da se sigra. Pop, super rock, šumadijski rock. To je strefio da šlo. Kontrola gubljenja. A sam ga jebo. Ili ovo ono mesto, brate. Da, ovdje smo završili klip za G-klasu, ja mislim da je ovdje bilo. Ajde, sad ćemo iza lamba. Ču bebe. Sad ćemo da ih probudimo. Znači, od auta je ostala ružna uspomena. Hvala svima koji ste ogledali ovaj klip do kraja. Ostavite like, subi, share, podržite, brate. I ono, vidimo se u sljedećem klipu, brate. Ćao.